tu je i Nenad koji je odavde. Je li vama iznenađenje kad vidite devojke iz drugih krajeva, kako rano uz rano sa vašom suprugom rade ovde? Pa i da i ne, mislim, one obično koje dođu na duži period, koje posle 2 dana ostanu u manastir, obično se priključe radovi na poslušanju u manastir. Da. A šta je vama Draganac ovde? Inače da kažemo da je Nenad i njegova supruga, da su oni roditelji, ona 2 divna dečaka, braća Stojković, koji sviraju harmoniku i pevaju na više koncerata u Staninu i manastirskoj trpezi, da smo možda za vas čuli najpre preko vaše dece. Pa manastir za mene lično i za moju porodicu je drugi dom. Mi više vremena, ja sam ovde nekoliko godina, 6-7 godina, stalno, i smo i ranije smo pomagali, ali tu su mi deca odrasla, ćerka Teodora, ona je upoznala dečka ovde, za koga se sad verila tamo i tako. Sad supruga radi tu, deca su na školovanje, oni su ovde odrasli, manastir, do mene znači nešto neobjašnjivo, šta ja znam, ušlo u srce, mi to redovno ovde dolazimo, 4 dana nedeljno i tako. Manastir je veseo, pun je peske, pun je ljubavi, što i jeste crkva zapravo, ali jeste manastir Draganac poseban po tome. Jel to ide iz samog manastira ili tu energiju nose i ljudi koji dolaze? Pa jeste iz manastira, ali i od ljudi koji su tu. Ima dosta radnici koji rade ovde, ima koji su isto, koji dolaze da pomaže, ima koji rade, koji primaju i platu i to, ali ajde da kažemo 50-50. I sad kad smo dolazili u manastir, prošli smo kroz Stanišar, mi sa severa smo o Stanišaru dosta čuli gledajući divne reportaže iz muzičke škole. Moram da kažem da sad kad smo prošli, to malo drugačije deluje. Kako žive danas Srbi u Kosovskom pomoravlju, u Stanišaru, u Partešu? Šta biste u najkraćem... Pa žive kako se mora. Jednostavno. Živi kako se Jel mora. odlaze ili... Pa većinom mladi da. Ovi stariji koji su tu, oni ostaju, a ovi mladi idu većinom na zapad i tako. Idu po Beogradu da rade i tako. Šta mislite, šta je potrebno da nešto minimalno što bi učinilo, da kažem, ostanak sigurniji? Posao. Kad kažete posao, mislite na platu? Pa mislim, da, posao da dobije, da ima svaki, ovi mladi najviše odlaze zbog posao. Svake godine generacije i generacije završavaju škole, nemaju toliko posao i onda idu. Hoće vaša deca da se vrate ili... Pa moja deca su još mlada, evo, čerka su udala... Da, ali sin već se sprema za... Sin se sprema za akademiju, za harmoniku. Trebalo bi da upiše ili u Niš ili u Beč, vidjet ćemo. Pa kad završi akademiju, nadam se da će da radi u muzičkoj školi ovde. Ili da bude neki umetnik, veći. Pa umetnik će da... Jer već je sada. Da, a on bi želeo da radi ovde, ako ima posao, onda će da se vrati. A drugi sin je u svešteničkoj školi? Da, on je upisao bogosloviju u Prizren, 1. godina je, završio prvo polugođe i on svira harmoniku. On planira? On planira da ostane ovde na Kosovo. Ja sam volio da i on upiše muzičku školu, međutim on je volio, pošto su oni odrasli ovde u manastir i tako je volio da će postane sutra sveštenik i tako.